Već 10 godina jedina adresa gde spas od nasilnika potraže žrtve porodičnog nasilja je Niška sigurna kuća. Kroz ovu ustanovu koja obeležava deceniju postojanja, prošlo je više od 1000 žena. Regionalnu sigurnu kuću, jedinu u ovom delu Srbije, osnovao je grad Niš. I u proteklih godina, kao što smo zaista imali prilike da pratimo i da vidimo, ni jedan jedini dan nije bilo praznih soba u sigurnoj kući. Zaista moram da kažem da je grad Niš pre 10 godina tačno, avgusta meseca smo mi otvorili prvu regionalnu sigurnu kuću i zaista je tačno da smo mi prvi i jedini grad u Srbiji tada koji je doneo osnivački akt o osnivanju ustanove za žene i decu žrtve porodičnog nasilja. To je bilo jako važno da bismo mogli da finansiramo rad ljudi koji će raditi sa ovim ženama. Mnogo teških sudbina obeležilo je prvih 10 godina postojanja ove ustanove. Za ovih 10 godina to su jako teške priče od koje bi najbolje srce zaboravilo. Nije lako gledati baku koja je morala da napusti svoj dom. Dom u kome je rasla i podizala svoju decu i gledala svoju porodicu. Nije lako gledati trudnicu koja umjesto da se raduje zbog svoje trudnoće, plače zbog patnje. Nije lako u pola noći vidjeti ženu koja sva u modricama dolazi sa svojom decom u našu ustanu. Nasilje ne treba trpeti i iz tog začaranog lavirinta treba što pre izaći. Glavna je poruka svim ženama koje trpe porodično nasilje.